Kada je pre nekoliko godine, gospodine Popoviću, prvi put bilo reči o peglanoj kobasici na zvaničnom nivou, sve je to bilo jako skromno. Sada vidimo da je ovo već postala jedna ozbiljna institucija, veliki broj ljudi od ranog jutra, hala je puna. Kako vi na to sve gledate? Pa naravno, mi gledamo da iz godine u godinu na što bolji način pripremamo ovaj sajam. Ulože se puno napora i truda i od gradske uprave i od lokalnih javnih preduzeća, ustanova kulture. I ovo sve nije samo danas, nego pripreme traju nekoliko meseca. Zato i sajam peglane kobasice privlači ovako veliku i medijsku pažnju, a ima veliki broj posetilaca, jer skoro tri meseca idu reklame za ovaj današnji sajam. Malte ne, na svim medijima veliko je interesovanje i ja se nadam da ćemo u narednom periodu pokušati da ovaj sajam podignemo još na veći nivo. Ranije godina, kao i ove godine, veliko interesovanje Bugara vlada. Međutim, kako sam mogao da vidim i da čujem od organizatora, da se velika pažnja posvetila i pozivu gostiju iz Srbije, iz drugih gradova. Pa naravno, poziv je otvoren, svi znaju kad je manifestacija, to je objavljivano i na Sofijskoj televiziji i mi ne možemo da utičemo na neće individualno interesovanje da će doći na sajam ili neće, ali smo ove godine malo veću pažnju posvetili i propagiranju sajma na našem tržištu, znači na srpskom tržištu, i očekujem da će ove godine otprilike biti pola gostiju iz Bugarske, da oni više neće biti dominantni, a da će biti malo više gostiju iz susednih gradova, a iz cele Srbije, jer ako uzmem u obzir činjenicu samo koliki broj ljudi mene i prijatelja zvao da pita kad će biti, kako će biti, da će obavezno doći da probaju i da kupe peglanu, znači da su i prijatelji drugih Pirotjanaca se javljali i doći će puno ljudi. Malo nije dobro što je ovako hladno bilo jutros, vremenske prilike ne idu nam baš na bolju, ali šta da radimo, 28. i 29. januar je, mora tako da bude. I samo da kažemo još i to, kako ocenjujete kvalitet peglane ove godine, s obzirom da su vremenski uslovi bili jako povoljni, kažu proizvođači? Pa na kvalitet peglane kobasice su prvo učestvovale vremenske prilike, koje su baš bile onake kako treba da budu, a na kvalitet je još više uticala rad komisija koje su striktno kontrolisale kvalitet peglanih kobasica. Ove godine smo ih prvi put obeležili QR kodovima, tako da, što bi ja rekao, nema više muvanja i unošenja peglanih kobasica koje nisu prošle kontrolu. Obavili smo i mikrobiološku analizu Institutu za veterinu u Nišu. Sve peglane kobasice koje se ovde nude su zdrave i bakteriološki ispravne i ja pozivam ljude da dođu i da kupuju. Što bi se reklo, standardizacija kvaliteta? Pa mi pokušavamo da uradimo standardizaciju